činjenica je sledeća. Deca uče komunikaciju isključivo kroz interakciju sa drugima. Tako je bilo od uvek, tako je i danas, bez obzira na sve tehnologije nove koje se mogu javiti. Komunikacija jeste interaktivna aktivnost. Deca uvežbavaju i razvijaju svoje govorno-jezičke sposobnosti upravo kroz interakciju sa drugim ljudima. Stavljanje deteta ispred ekrana, tableta, kompjutera zapravo uvodi dete u jednu pasivnu ulogu sagovornika. Dete koje je ispred ekrana nema priliku da uvežbava svoj govor, nema priliku da reaguje, da komunicira, da daje svoje komentare. Prvih nekoliko godina života ključno su važne za razvoj govora, jer je tada mozak najviše osetljiv za razvoj ovih veština i za razvoj uopšte govorno-jezičkih zona koje će sa njim ostati do kraja života. Kada se ovaj jedinstveni period razvoja mozga završi, mnogo je teže učiti i razvijati govorno-jezičke sposobnosti. I svaki minut proveden ispred ekrana upravo jeste jedan minut manje koje će dete imati u realnoj interakciji sa drugim ljudima i sa stvarnim bićima, uvežbavajući na taj način svoje govorno-jezičke i komunikativne sposobnosti. Verovatno se pitate šta je sa dečijim kanalima i da li su ona okej. Deca jako vole dečije kanale, čak i one na stranom jeziku, i upravo zato, jer su ti kanali kreirani tako da zadržavaju dečiju pažnju i deca stalno žele da ih gledaju iznova i iznova, jer animacije koje se pojavljuju na tim kanalima su tako projektovane da uzimaju u obzir nestalnost dečije pažnje, dakle zvuk i slike se neprestano menjaju. Neosporna je činjenica da gledanjem takvih kanala dete nešto i nauči i to je u redu, ali po veliku cenu i štetu na drugoj strani, jer kada je ispred ekrana, od deteta se ništa ne traži, nema zahteva. Dete nema nikakvu ulogu u tome šta se dešava. Čak i ako pokuša da se uključi, ako želi nešto da kaže, da reaguje, nema odgovora. Program ide dalje svojim tokom, bez obzira na potrebu deteta da se uključi u proces, da kaže nešto, da reaguje. I to pasivno posmatranje staje na put prirodnoj dečjoj radoznalosti i potrebi za istraživanjem, zaključivanjem i iskustvom koji su neophodni za uspešan razvoj uopšte kognitivnih sposobnosti.